Poštovani gledaoci, dobar dan. Tek što je završio Herceg-novski filmski festival, u Perstu je 8. avgusta otpočeo 5. međunarodni filmski festival Forteca koji traje do 12. avgusta. Kako protiču festivalski dani i kakav je koncept, kao i ovogodišnja selekcija, reći će nam naši gosti, osnivačica i direktorica filmskog festivala u Perstu, inače uspješna dramska umjetnica Jelena Ivanišević-Paunović, poznata pod umjetničkim imenom Jelena Mila, i Aleksa Petrović, PR festivala. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobro. Rekli bi dobro večer, ali nije još uvijek večer. Mada nama, traju ti festivalski dani, zapravo veče onako fokusa preko dana da skupimo snage da, da iznesemo ceo dan, pošto su to ipak ozbiljni i filmovi i rad sa publikom i cela organizacija traži dosta napora, ali idemo. Evo, rekli smo, filmski festival je otvoren 8. avgusta na Peraškom trgu, manjeg je obima i sasvim drugačije je koncipiran od ostalih festivala, no misija festivala je uvijek ista, da se povežu publika i stvaraoci i naravno da se povežu različite umjetničke poetike. Pa jeste, festival jeste mesto susreta. Mesto u kojem se susreće publika sa nekim sećanjima, nekakvim novim slikama, nekim novim druženjima, emocijama, energijama, dešavanjima, scenarijima, prostorima, krajolicima, što bi rekli. Ali isto tako i da se autori sami sretnu. Ova godina se dosta razlikuje od prethodnih godina, ako preskočimo prošlu godinu koju bi verovatno ne bi trebali da pominjemo. Ipak smo ove godine onako, kako da kažem, mi smo i prošlu godinu pripremili, imali smo i prošle godine zapravo ceo program u 5 dana po 2 filma, jeste. Planiran za Perest, isto za jun, jer cel taj proces kreće već na proleće da mi skupimo sve filmove i ranije, jesen pre, krenemo sa sakupljanjem filmova, tako da mi u maju već uveliko imamo filmove. I nekako, ako se sećate, prošle godine svi smo bili onako u nekoj misli, pa dobro, sad će leto i sad će da prođe i onda ćemo mi da lepo živimo. Tako da sam i ja imala neku ideju da će možda to biti malo drugačije prošlog leta, međutim prošlo leto, kao što znate, nismo smo mogli ni da uđemo, niti da izađemo iz država u kojima smo bili. Tako da nismo uspeli ništa da uradimo na trgu, jer je ceo cilj zapravo da Forteca, Međunarodni filmski festival, bude u Perastu i da bude na tom trgu. Hoćemo da predstavimo Perast kao jedan, da ne kažem, idealni bioskop na planetarnom nivou. Tako da, eto, to je ta neka priča koja nije mogla prošle godine da se realizuje i bilo mi je žao jer smo imali filmove, ceo program, i onda smo praktično prethodnih godina želeli da napravimo neku saradnju sa Kotorom i njihovim bioskopom, međutim, od priprema i svega što imamo na trgu, jednostavno nismo stigli to da uradimo i eto, nekako se desilo da oni otvaraju svoj bioskop renovirani, kao baš se desilo tada u novembru, i kaže, Jelena, ovo bi bilo baš značajno da recimo jednim festivalom otvorimo to. Ja kažem, eto, nama sreće da spojimo lepo s korisnim, tako da je Forteca zapravo otvorila taj novi renovirani bioskop, to je ta sala lepa u kino u Kotoru. Naravno, što je najvažnije, održano je četvrto izdanje. Jeste, četvrto izdanje je održano. Imali smo divne autore koji su zapravo se spremali da dođu, da budu gosti u Perastu. Anders Lenber, reditelj filma Pool, koji ćemo, odnosno Bazen, koji ćemo večeras prikazati, je bio spreman da dođe. I sad, kako to usud hoće, znate, nije lako pozivati na manje festivale velike autore. Ali kad vi ponudite nekome da dođe u Perast, to se ne odbija. To se jednostavno ne odbija. Tako da je to bio isto jedan onako ideja zašto tu i sada. Zato što je, kažem, krajolik je film, a Perast najmanje što može da ponudi, to je to, ta lepota koju ima kao perla Jadrana, i možemo reći da je unikatna za svet. Projekcije su u toku. Znači, već 2 dana, i bit će 20 filmova prikazano u 2 kategorije, ili tako? Da, 8 filmova je dugometražnih i ostatak filmova, njih otprilike 12-13 će biti tamo, tako 21-22 filma će biti prikazani, znači od 9 sati ide to na skveru, a od 7 sati
je taj dokumentarni kratki film. A šta su sve mogli ljubitelji filma da vide za ova dva dana i šta danas slijedi, odnosno večeras? Pa otvorili smo film jednom, kako da kažem, krimi komedijom. Vrlo redak žanr generalno u filmu, na filmu, naročito kad ga radi žena, Sara Young. Tako da je to jedna savremena, zanimljiva, ona se bavila zapravo stand-up komedijom, ona je komičarka u osnovi pa je pisala scenarije i ovo je njen prvi igrani film. Tako da on nudi jednu specifičnu, ajde da kažem, specifičan filmski jezik. Komedija, ja bih rekla, jako uspešan, zato što na jedan lagan način kroz komediju zapravo dodiruje ozbiljne, osetljive tačke švedskog društva, ali kažem, na jedan duhovit način, tako time i taj humor prosto je zanimljiviji i teži. To je bilo samo otvaranje. Onda smo juče imali prvo druženje sa dokumentarnim kratkim filmom na... kako se zove, crkvi Roždestva Presvete Bogorodice. To je crkva pravoslavna koja se nalazi malo iznad Perasta, u smislu nije na onoj rivi, nije na šetalištu, nego mora čovjek malo da se potrudi da dođe do tog prostora, ali on je tek fantastičan zato što je tu apsolutna tišina. Imate onu perspektivu da vam je boka onako na dlanu. U tom jednom divnom ambijentu juče smo gledali praktično jedan grčki film koji je Stradanje Grka 47. godine, o čemu se jako malo zna, kroz pesmu, te njihove, kako bi mi rekli, dert, muzički, Grci umaju da dobro to urade. Tako da je zaista bilo uživanje gore biti. I imali smo razgovor sa autorkom filma Sarom Young, u smislu da malo kaže kako je bilo, jer ona je svoj film zapravo ove godine imala premijeru, a prethodne godine radila i to je krenula marta prošle godine. Pa smo i na tome malo onako kako je biti u izolaciji i stvarati filmove. Inače, na tri lokacije se održavaju, ali Aleksa, Tako je. Ove godine smo na trgu u Perastu, ispred crkve Svetog Nikole, na ostrvu našem najpoznatijem, Gospi od Škrpjela, i u crkvi rođenja, odnosno Roždestva Presvete Bogorodice. Tako da imamo tu simbiozu katoličanstva i pravoslavlja i promovišemo suživot koji ovdje postoji. I na taj način jeste. I sve ono što Perast jeste. Mi smo ovekovičili našim festivalom dve od čitavih 19 crkava koje postoje kod nas. Sedimo ispred jedne od 19 palata koje se nalaze u Perastu i promovišemo kulturno nasljeđe. To je naš cilj. A naravno i to je veoma važno prije svega za Crnu Goru, za Boku, promovisanje Perasta, Boke Kotorske, ali naravno da je značajno i stvaraocima, jer evo, kako kažete, i veliki autori se odazivaju i niko neće da propusti takvu ljepotu. Tako je, pa samim dovođenjem autora sa severa Evrope mi pokazujemo njima svu lepotu koju mi imamo. I mi imamo na neki način fjordove ovdje na Balkanu, samo što je ovo naš neki malo manji, ali izuzetno lep. I Perast je vrlo filmičan grad. Ovdje mogu da se prave i dokumentarni filmovi, i komedije, i drame, i horori, i sva što može da se napravi u Perastu. Samo treba da ga ljudi vide. I ovaj festival, najfilmičniji. Možda i najfilmičniji grad. Zaista, Perast ima mnogo ćoškova, ali nema mnogo ćoškova u kućama. Kuće nisu pravljene sa ćoškovima, tu sedi đavo i tako. Tu ima nekih strašno interesantnih priča koje Perast ima, koje mogu da se opišu i u filmu, sad na primjer ova koju sam malo pre pokazao, ili da se prikažu kroz jednu nevjerovatnu divnu priču, porodičnu i tako dalje. Tako da, dovođenjem ljudi u Perast promovišemo kulturno nasljeđe, samu Crnu Goru, ali i sve ono što može da ponudi ovaj prostor. I kako reaguju stvaraoci, odnosno filmski divno, radnici? Divno. Pa što da vam kažem, da, možemo da, jedan deo je te priče da mi promovišemo Crnu Goru, ali zapravo mi, ako sagledamo malo šire, budući da ja već živim 23 godine u Štokholmu i tako dalje, mi zapravo promovišemo Balkan iz jedne druge perspektive. Malo je previše tog Balkana 90-ih i priče, ne znam, o Sarajevu, o tim nekim problematičnim momentima, jer ne stalno vide iz te perspektive konflikta Balkan. I toga, Balkan, da. A onda smo prosto, koja je to lokacija koja je prosto, kako da vam kažem, odiše nečim što apsolutno nema veze sa tim i tako dalje. Tako da je zapravo izmeštanje iz nečega što je njihov, kako da kažem, prosto
medijski napravljen način razmišljanja o Balkanu. Ajde sada da pogledamo jedan drugi Balkan. Jer da se vratim na ovog Andersa Lenberga, divnog reditelja, koji, kad sam ga pozvala u Perast, on kaže, Jelena, ja ne znam da je Perast. Ja rekao, pa znate šta, ukucajte tamo na Google, pa ćete videti kako to izgleda. Čovjek mi se javlja momentalno i kaže, Jelena, ja sliku ovog ostrava imam na stolu. Ja nisam znao da je to to. Ovo je najmističnije svetlo na svetu. Jelena, moram, doći tamo. Ja kažem, dobro. Znači, on je imao sliku Perasta, ne znajući gde je Perast, da bi ga ja pozvala na festival. On kaže, Jelena, ovo je čudo. Ja moram doći u taj grad. Rekao, naravno. Tako da Perast jeste, ima tu mistiku. Ne samo što ima estetiku, nego ima i tu neku mističnost. Priča o tim nekim devojkama koje čekaju more plovce. Priča o floti koja je bila nepobediva, uopšte položaj Kotora, gde i kakav je. Tako da... O ljubavi Peraštanog i Francuskog pa to ću da kažem. Pa Mleci, pa mislim, mnogo se svašta, mislim, mnogo tu ima nekakvih priča koje su prosto nedorečene u svakom ćošku gde se krenete, možete. A on se računa kao noviji grad. Jer nas su pitala, zašto niste u Risnu? Risan je kao stariji, on ima tradiciju Ilira i tako dalje, Teute i ostalog. Ja kažem, ne, Perast je prosto perla. Risan nudi nešto, ali mislim da lepotu Perasta malo koji grad ima tako očuvanu i nadamo se da će tako biti i dalje. Inače, moram da kažem da ste vi takođe u Stockholmu, jeste, u Švedskoj pokrenuli festival balkanskog filma. Pa, i... Da. I to je na neki način povezano, je li tako? Jeste, znate kako. Promovišete balkanski film, pa, a s druge strane ovdje promovišete nordijski film. Jeste. Ja sam, dakle, 98. godine gore i nekako mislim da im je nedostaje, ali mislim da još uvijek im nedostaje informacija o nama. Jer, kažem, to što mediji su zapljusnuli tih 90-ih, mi teško to nekako možemo da promenimo, a i kad dođe, uvijek se nekako vidi iz te prizme, dobije taj prizvuk. I pravo da vam kažem, u početku sam mislila, pa dobro, to je, možda mi se čini, možda ja samo previše vidim to ili tako dalje, a onda sam razumela, ne, oni to zapravo jedino znaju. I onda sam bila u momentu u nekom, razmišljala sam, hajmo ljudi nešto drugo da uradimo, ajde da pričamo o nekim drugim stvarima, ajde da postavimo neke filmove, nek nauče nešto. Znate, film je onako esencija života, jer ona obično priča o predelima, o ljudima, njihovim problemima i tako dalje. Tako da, ajde da mi to prosto prikažemo u malo većem broju, da oni vide da je to malo i drugačije, da se bavimo nekim drugim lepim temama i da je zapravo život ovde više nego lep. I da nije samo to čemu se desilo i prošlo je, razumemo da ima neke posljedice, ali život ide dalje i bili smo i pre toga i bit ćemo svakako i posle toga, tako da kačiti se na to je potpuno pomalo i besmisleno. A i o vama su pisali kao umjetnici koja je na zapadu pokrenula umjetničku kontraofanzivu. Vi ste radili i predstave Carice Jelena, Čarične ratnice, yes. Mileva Marić-Einstein, koja je prikazana i u Perastu, jel te? Mileva nije sada prikazana. Ideja nam je bila da je prikažemo, nismo uspeli. Carica Jelena je prikazana i to je prikazana i u Kotoru i u Perastu. Junak Djevojka nam je bila u Herceg Novom. Pa znate kako, umetnost, autorski film, da li postoji autor bez korena? Da li možemo stvarati umetnost, a da nemamo nešto što nosimo sa sobom? A šta je to što nosimo sa sobom? To je neko nasleđe, možda neki roditelji, neki jezik, nešto gde smo rasli, neke slike, pejsaže koje smo gledali. Ja sam baš sad razgovarala sa ženom iz Risna koja kaže, Jelena, mi smo u Luksemburgu nam nije dobro. Nemaju more, a nemaju ni kamenje. Pa kao, kako može preživjeti tamo? I to je jasno, čovjek prosto traži. Jer ja sveća kad sam otišla u Štokholm, ja sam rođena u Beogradu, ali ja sam morala da imam kamen u oku. Ja prosto, bez kamena mi nije bilo dobro. Prosto da imam tu neko okreženje. I onda sam otišla u Štokholm, rekao sam,
odlična zemlja, ima kamenja, znači imamo krš, osjećamo se dobro tu. Jer to je prosto iracionalno, razumete, ali je prisutno. Tako da ću da vam kažem, to nešto je nešto iz čega čovek stvara, od čega ne može da pobegne. Ne možemo umetno stvarati od cifara digitalno ili kao mi se spojimo, ajmo to, to, to i to i onda mi napravimo jednu priču. Ona, pitanje je koliko istinita, koliko ona zapravo dosegne u suštine našeg, neke istine koje nas dodiruju, pa koje su i lične, a i univerzalne. Tako da ću kažem da autorski film i stvaralaštvo iz tog područja odakle je autor nastao i došao je nešto što treba da se stvara. Tako da su i te moje ratnice ili već kako su te žene kojima sam se bavila, nisu naučnice, ratnice, duhovne žene. Kad sam otišla u Štokom, ja sam zapravo mislila da treba da jurim tamo neke njihove tekstove, junake, da budem njihova velika zvezda i tako dalje. Onda sam razumela da ja, što bi ja sad bila Lena Endre, kad to nikad neću biti, za početka, što su rekli Jošiša nam je riježu, rekli su Jelena je Šveđanka u negativu. Ovaj, kao crnka i tako dalje. Ali slovita i kao švedsko, srpsko, jeste, srpska i crnogorska glumica. Pa jesam, mislim, ja to niti krijem, niti ja prosto skratim to na međunarodna glumica, da ne bude sad da nabrajamo sve ovaj, neke stvari, jer i tamo sam neko ko vidi stvari malo drugačije, a i ovde sam neko ko vidi stvari malo drugačije, budući da živim tamo već jako dugo. Tako da se više vidim kao neko ko ima neku, ajde da kažemo, međunarodnu karijeru i stvari iz te perspektive. Ali zaista mislim da nema autora dok dobro ne pogleda u sebe i da vidi sa čim raspolaže. Bilo da pravi neku novu fikciju ili pak da se bavi nekim svojim unutrašnjim pričama. Tako da i ta priča o tim ženama je zapravo nešto što ja nosim sa sobom i onda sam rekla, pa dobro, što bi ja imitirala nešto njihovo, kad to mene negde ne dodiruje u suštini. Mene više dodiruje priča carice Jelene, Milanski edikt, Konstantinopolj, Carigrad, Istanbul, mislim, to se tiče i njih, ako pričamo na konto hrišćanstva, onda Prvi svetski rat, nisu bili direktni učesnici, ali Prvi svetski rat je svetski rat, ipak ih nije ostavio ravnodušnima, iako nisu imali žrtava u tom nekom smislu. I znate šta je još bilo zanimljivo? Opet ta medijska kampanja koja je krenula protiv cele te priče, evo opet se to dešava na Balkanu, evo znamo opet ko su loši momci. Pa dobro, što rade žene? I to žene sveta. Na braniku, na Balkanu. Ne možemo mi reći da se Švajcarkinja borila za balkanske zemlje i da se Engleskinja baš borila iz nacionalnog nekog pobude za srpsku ili bilo čiju stvar na Balkanu, nego je bitno važno bilo da kažemo da su one borile za neku svoju pravdu i šta radite žene tu? Zašto su one to uradile? Ako su već momci počeli ceo rat i tako dalje. Tako da je napravljena predstava, napravljen je film. 2018. bila je premijera. Tu je bila i junak djevojka, meni jako draga, Vasilija Vukotić, moja baka po majci je od Vukotića sa Čeva, tako da Vasilina priča je, kako da kažem, skoro moja porodična priča, nije baš do kraja, ali mogu je i tako voditi. To je ženski rodoslov. Ženski rodoslov jeste, a isto tako ženski rodoslov mi se spojio i sa majčine strane, su iz Bijelog polja. Majke od Kneževića, Nikica Knežević, to je jedan general, ali ako neko zna Vule Knežević, kao što je Serdar Jaković bio na čelu, tako je i Vule Knežević bio Šaranci Durmitor. I praktično su se dve dede po ženskoj liniji zapravo spojili u Drugom svetskom ratu i do toga ja tek dolazim radeći zapravo žene u Prvom svetskom ratu i razumem da su se moji roditelji, odnosno da sam se ja možda zametnula u tom nekom momentu kad su oni zapravo tu bili i bili u toj Mojkovačkoj bici i tako dalje. Nešto je jako važno, meni važno i važno je Vasilija napravila predivan tekst, to je njen dnevnik bio. To je jedna perla, jedan zaista biser naše književnosti, izuzetno darovita žena u peru. Jednostavno, njena rečenica je toliko bogata da ja... A male knjižice ima 40 strana, ali rečenica prosto cvrkuće na svakom. Ja zaista nisam srela tako bogatu rečenicu. I jednostavno sam uzela te njen dnevnik i opisala. Jedina žena učesnica Mojkovačke bitke. Znači, govorimo o minus 20, govorimo o snegu koji je bio
do trbuha konjima, noći, odlazak iz Kolašina za Mojkovac i tako dalje. Nije loše setiti se tih žena šta su radile tada, pa i sa malo godina, 20-ak. I šta mi radimo danas? I sjetiti se kulture, tradicije i duhovnosti. A šta je naš smisao, šta je njihov bio smisao? Mislim, naravno, stvari se menjaju, ali opet neke suštine ostaju iste, neke borbe za neke živote, evo i od ove korone, opstaju. Tako da, eto, to je ta neka priča kojom se ja bavim. Da, i mislim da je zanimljiva njim u krajnjoj liniji da nauče i oni malo više od onoga što im samo mediji serviraju. Sad opet da se vratimo festivalu Forteci u Perastu. Vi organizujete, dakle, projekcije, organizujete i panel diskusije. Da li će ovog puta biti online? Nažalost, ove godine je sve online. Ne možemo da omogućimo bezbedan boravak i dolazak, jer, mislim, iako je situacija u Evropi mnogo bolja nego prošle godine, ali ipak ne želimo da rizikujemo da neko, nažalost, strada zbog jednog gostovanja na festivalu, ali zato tu je Zoom, tu su razni, mislim, sve ostale aplikacije koje smo mi sada apsolvirali u proteklih godinu dana, i sada mi je vrlo jednostavno. Mi imali smo juče razgovor sa Anom Young u crkvi pravoslavne u Perastu, koji je protekao jako dobro, bez ikakvih problema. Nije to sada problem, ali više nam predstavlja problem broj ljudi koji želi da dođe na ovaj festival, jer je neverovatno velika potražnja za kulturnim sadržajem. Jer mi smo imali jednu pauzu od godinu dana, nismo imali festivale, nismo imali knjižene večeri, nismo imali predstave, nismo imali ništa što može da nas kulturno zadovolji. I zato sada mi, nažalost, imamo ograničeni broj mesta, moramo da brinemo zbog Svetske zdravstvene organizacije i Ministarstva zdravlja u Crnoj Gori o tim metar i po do dva razmaka. I imamo situaciju kad nam ljudi dođu i kažu pa nemamo gde da sednemo. I onda moraju neki da stoje i tako dalje. Tako da, ali smo jako zadovoljni što imamo veliki broj ljudi koji su zainteresovani da prisustuju ovom festivalu. Na kraju bit će dodijeljene nagrade. Da, pa... I za igrani i za dokumentarni film. Da. A na čelu žirije je i Zoran Marković Zonjo. Zonjo, reditelj, ali i njegov film u... On se nalazi, da, to je jedan animirani film koji je on, to je napravljeno pomalo reklamno, međutim ja smatram da su vrhunski reklamni filmovi zapravo ozbiljna umetnost. Tako da kad sam videla taj film, prosto pošto, eto, znamo se, sarađivali smo i na prethodnom filmu, bio je gost gore u Stokholmu sa svojim filmom, kako se zvao, ova komedija. Slučajevi pravde. Jeste, slučajevi pravde, bravo. Prikazali smo ga gore i bio je gost i tako da sam bila u nekoj varijanti, vidi, meni se ovo dopada, ja bi ovo prikazala. Zato što se bave okruženjem, bave se miljejem, znači bave se ekologijom i svim tim nekim stvarima. Mislim da je jako zabavno uradio, zanimljivo. On jeste lokalni, djedova monamo, ali zapravo mislim da ima tu neku univerzalnost, što je i pročitano, jer je film dobio nagradu gore od strane, kao što ovde angažujemo profesionalni žiri, znači najviši mogući autori koji postoje u Crnoj Gori trenutno, koji rade, koji su aktivni, tako i gore tražimo autore koji zaista rade i koji vole da vide festivale, naše filmove. I moram priznati da ih ima dosta. Jer pomalo nedostatak je naših filmova gore, tako da i taj festival novog balkanskog filma gore je već uspešan 10. godinu, spremamo 11. Ovo je od oktobra kreće selekcija, tako da pozivamo sve autore koji imaju nešto da nam pošalju, da imaju u vidu to da se prijave. Jer odatle onda praktično selektujemo i dalje na neke festivale s kojima sarađujemo i u Ukrajini, i u Kini, i u Americi. Je napravljena jedna mreža sad pomalo festivalska kojom... Jednostavno, znate kako, izađete u te A festivale i prolazite dalje, ali prosto postoje neki filmovi koji možda ne dođu dotle, ali su isto tako važni da se vide i veliki na neki način da pričaju neke svoje istine. Tako da, pored Zonja, tu koji je predsednik žirija, tu su još i Tijana Todorović. Ona je vizualni dizajner i bavi se kostimom.
I tu je Jelena Mišeljić, producentkinja, mislim isto jedno među vođećima koja dosta radi, radi ovde na festivalu filma, Herceg Novi, jeste. Tako da mi zaista imamo predivan žiri, oni evo gledaju već filmove online, su dobili linkove i ja već mislim da sutra popodne uveče ću dobiti neke prve glasove da će se dogovoriti, da bi onda 12. napravili veliko zatvaranje. Verovatno će nam biti svi oni gosti na trgu. Na trgu će nam biti gost i Milutin Daka, inače reditelj filma Dohvati nebo, koji će biti prikazan na samom zatvaranju. Tako da radimo na tome da i crnogorski film, koji nema mnogo, ja znam da oni, kao i ceo Balkan u suštini, i financije su problem, ali kako snimiti, kako doći do financija, naročito kao je zemlja ograničena u tom nekom smislu, tako da zaista radimo na tome da i to malo filmova koji se naprave budu prikazani. I moram priznati da su prilično dobri. Ove bar koje smo mi selektovali za naš festival gore, a onda, kažem, ide i na neke druge festivale. A budući da je Zoran Marković na čelu žirija, na koji način ćete vrednovati njegov film? Da, on je zapravo hteo da ne učestvuje. Sam rekla, nemaš razloga, zato što imamo dva člana žirija. U tom slučaju ti nećeš učestvovati u žiriranju, a budući da nam je to jedan redak animirani film, jer ne dolazimo tako često do animiranih filmova, što je šteta, i ne dolazimo lako do filmova za omladinu i za decu. To je jedna jako isto velika kategorija koja je na neki način tražena, ne radi se mnogo filmova. Onda sam rekla, meni je dragocen ovaj film iz dve perspektive, tako da prosto nećeš biti u žiriju, nećeš za taj film glasati, naravno, ali mislim da je važan da se prikaže i da, eto, žiri odluči šta već odluči o tome. tu ne zalazimo, možemo samo davati neke preporuke i mišljenja kao predsednica festivala, ali svakako oni odlučuju. Završno veče 12. avgusta, dodjela nagrada. Jeste. A onda dio festivala i ta tradicionalna turneja Forteca koja odlazi ide dalje. Na Cetinje, ovako, Cetinje Bar, je planirano, Budva, Beograd. Da, Cetinje, Berane, to su nam onako dve stalne tačke s kojima već imamo dugo saradnju. Bar i Budva su bili par puta, tako da, eto, stoji otvoreno. Jer kao što gore prikazujemo naše filmove, ne samo u Stokholmu, jer napravimo veliki posao da skupimo 12 filmova i onda je potpuno iluzorno da prikažemo samo u jednom bioskopu, onda pokušamo da se malo izmestimo do Göteborga, do dole Malmea, da odemo u Norvešku, da odemo u Finsku. Tako da isto to radimo i sa filmovima iz nordijskih zemalja, međunarodno. Zašto ne bi videla publika na Cetinju, zašto ne bi videla publika, naročito danas, u doba korone i tako dalje. Tako da sam pomalo srećna celim konceptom da to bude napolje, da to bude u lepim prostorima i bez ove korone. Jer sad, kako da vam kažem, svi se malo izmeštaju napolje, jer je prosto i lepo i prijatnije, ali zaista je predivno ako može da se organizuje kao što mi pravimo bioskop u Perastu, onda je to jedan ekstra doživljaj filma u lepom okruženju. Tako da, u 9 sati na trgu 12. dođite da se družimo. Ne zovemo vas mnogo, ali vi koji ste zaista zainteresovani da dođete na film, dođite. Jer imamo malo ograničenja, bili smo primorani da pratimo sve te mere i maske i sedenje. Naravno, maske ako se sedi mogu da se skinu, jer i tome pridaje važnosti, ali dođite i naredna dva dana, dođite večeras isto u 9 na trgu i u 7 sati dokumentarni kratki film panel u crkvi Roždestva Presvete Bogorodice. Koliko je ukupno preostalo filmova da se emituje? Pa imamo znači još 3 dana, računajući današnji dan, znači večeras su 2 filma, od 9 i od 11 na trgu, pre toga su dokumentarni kratki, sutradan je isto od 7 i dokumentarni kratki i panel, razgovor žene na filmu, sa 2 filma posle toga. Tu će biti bugarski, večeras imamo 2 divna švedska filma, dođite, biće Stig Larsson, oni koji su, da kažemo, fanovi, ljubitelji filma Millennium trilogije, Devojka sa dragon ili zmajevim tatovažom. Jeste. Znači, pričat ćemo priču o čoveku koji je napravio celu tu priču, jer su oni taj Nordic Noir švedski, tako da je to njegova mala biografija kako je nastala ta cela priča. I jedan divan film, Pool Bazen. A sutradan će biti jedan bugarski film i jedan film iz Severne Makedonije. Vrlo, vrlo, mislim,
Smešno govoriti da su dobri filmovi, da, selektovali smo najbolje, tako da dođete da vidite najbolje. I inače, završamo 12. U fokusu festivala uvijek žena. Pa, kako da vam kažem, da, mislim da je važno dati prostora ženskom stvaralaštvu filmskom. I to baš prostor, ne reći kao pa to je umetnost, nema veze, ima veze zato što znamo kakva je situacija sa ženama i u kulturi i naravno da postoje, ali svakako treba im dati i više ruku. Naročito, ajde kao žena selektorka filmskog festivala, mislim da tu najmanje što mogu da uradim to je da dam glas ženama iza kamere, znači govorimo o rediteljkama, piscama scenarija, producentkinjama, DP-ovima, znači fotografima, montažerima, svi ti poslovi koji se pomalo vode kao muški, zapravo mogu biti genijalni ženski poslovi i u tom smislu apsolutno radimo na promociji žena i zovemo, imate divnu Mariju Perović, rediteljku koja ozbiljno radi, njen film Grudi, tako da ima producentkinja Jelena Mišeljić je bila sa svojim kratkim filmom koji je dobio nagradu, da li bilo u Sarajevu ili ne znam gde su, dobili su veliku nagradu sa tim filmom, on je kratki igrani film, ali sve jedno, značajan. Tako da treba dati prostora ženama, jer koliko je pozicija žena ovde, kako da kažem, problematična, govorim generalno na Balkanu, toliko je u svetu. Znate, žena rediteljka iz Irana. Kako je to u Švedskoj? U Švedskoj je to politički rešeno, znate. Anna Serner je direktorka Švedskog filmskog instituta, do duše sad već odlazeći. Ona je posljednje 4 godine radila na političkom dekretu gde ne samo poimence da se žene pojave u relaciji 50-50. Znači, ako se deli novac za filmove, mora pola da bude žena, pola muškaraca, jer je ideja da na planeti smo pola-pola. A ona je išla malo dalje i tu mislim da je zanimljivo postavila stvari, ali ne po brojevima naslova, nego po budžetu koji se deli. Tako da oni zaista rade na promociji žena, naročito na filmu, zato što je film jedna umetnost koja, evo vidimo, i u doba korone prosto nije stajala. I da ne kažemo da je i porasla, jer smo sve prebacili na online, na gledanje, na izolacije na neki način. Naravno, bioskopi su tu malo stradali, ali isto tako, kažem, prosto daje tu esenciju poruke i zaista te otvarate neke ženske priče, probleme i ne probleme, načine poglede na svet, rešavanje problema, krajolike neke nove otkrivaju, relacije neke nove daju. Tako da mislim da je prisustvo žena jako dragoceno, baš zato da bismo išli dalje sa umetnošću generalno, a onda i sa umetnošću, a možda kroz umetnost filma, da ne kažem, najbrže možemo to nešto da ostvarimo. To je bar njena ideja i vizija i mislim da je uspela u tome. Naravno, to nije borba od 4 godine, ni pola godine, to je nešto na čemu se radi, tako da je koncept žena na filmu naš, kako da kažem, jedna stalna pretpostavka i vrlo rado sarađujemo sa ženama, autorima u bilo kom smislu. Evo, za kraj da pozovemo ljubitelje filma da se pridruže vama u Perastu. Da, dođite, budite deo priče, otvoreni smo, zato što nam je cela priča, imamo divnu saradnju, evo možemo da kažemo, turističkom organizacijom Kotor, koja zaista nas je pomagala. Moram reći prethodno i ove godine da nismo insistirali na tome, budući da je turizam takav kakav jeste i razumemo da je teška situacija. Filmski centar Crne Gore sa Sehadom Čekićem, zaista predivnu. Ove saradnju imamo, Kinoteka Crne Gore isto, grad Kotor. Sad imamo malo administrativnih stvari da rešimo, ali apsolutno saradnje nastavlja. Mjesna zajednica Perast, dobra saradnja. Promene su česte, to je nešto što nam možda ne ide na ruku. Promene vlasti i svega toga, to je prilično problematično. Evo, Alisa se smeje, smeška. Ali, kako da vam kažem, svaki put počinjemo praktičnu priču iz početka, ali opet se oslonimo na neke divne ljude, Danku iz Perasta, Don Srećka iz Perasta, oca Radeta koji je tamo, tako da su to neki ljudi prosto kojima uvek kad se obratimo izađu nam u susret i ponogu nam upute nas kuda i kako dalje. Jer dobro je, znate kako, Perast je ipak jedna specifična sredina i u tom smislu mi to poštujemo, kako poštujemo prostor u kojem smo, tako i poštujemo sve odnose i ljude koji su tamo. Tako da u tom smislu zaista želimo da oplemenimo taj prostor za ljude koji dolaze u posetu, ali i za one koji su već tu.
Tako da, eto, Katolička crkva Perast, nju smo pomenuli, Muzej Perast u kojem nismo bili ove godine, ali svakako računamo na nastavak saradnje, Centar za kulturu, Pravoslavna crkva Perast, Centar za kulturu Kotor, tamo smo imali projekcije prošle godine, žao mi je što ove godine nismo uspeli da se organizujemo, ali Kotor već ima toliki, kako da vam kažem, protok kulturnih događaja, leti, tako da ja mislim da je film možda previše. Jer on je neki drugi, on već živi dosta na ulici kroz muziku, kroz te neke događaje, kroz pozorište, tako da možemo ostaviti praktično ovaj film, recimo, na jesen, jer Kotor živi i kada nestane sezona, a i sezona traje dosta dugo. Fakultet dramskih umetnosti, saradnja sa mladima nam je jako važan, da prikažemo njihove filmove, da prikažemo mladima, damo mogućnost da prikažu svoje filmove. I Alex planira neku svoju priču dokumentarnu o Perastu. Tako je, da, da. Pa Perast je grad koji ima veliku istoriju i moj cilj je da tu istoriju dokumentujem kroz film u nekom doglednom periodu. Mi smo planirali da krenemo da snimamo početkom prošle godine, međutim već u martu kad je i trebalo da krenemo da radimo i kad smo imali sve dozvole, smo morali to da obustavimo. Imali smo mogućnost da snimimo predivno ostrvo Svetog Đorđa koje je zatvoreno za javnost. Ali dobro, Perast je grad promena, Perast ne voli da bude na jednom mestu, on je prolazio kroz razne države, i Francusku, i Austro-Ugarsku, i Mletačku republiku, i Srbiju, i Jugoslaviju. Tako da, verujem ja da će se Perast vratiti na svoje i mi ćemo sigurno snimiti Perast i dočarati da je moguće živeti na jednom prostoru sa mnogo naroda, sa dve različite grane hrišćanstva. U ljepoti i miru. I tako je, i veliko miru. Tako da, je, tako i nadamo se da ćemo, da ćemo gledati Aleksin i angažovati budući drugi film jest, na nekom od vaših festivala. Da, to je ideja. Ranko Maraš nam je isto tako prišao, on pravi neke divne prostore, prosto slika. Jer ne stižemo mi sve, mi donesemo filmove, ali zapravo želimo da angažujemo. Jer ja znam da su ljudi jako kreativni ovde, svi nešto stvaraju, prave, slikaju, prave muziku. Pa ljudi, dajte da vidimo to. Tako da na neki način mislim da i taj deo pomalo pokrećemo, da i ti mladi ljudi prikažu to gde su, šta su i pokažu sve to na jedan drugačiji način. Tako da, evo da kažemo samo još Hotel Conte Perast, oni su sa nama isto, pošto smo na samom trgu, Švedski filmski institut, Norveški filmski institut, znači kao što ovde filmski centri Balkana, tako i nordijskih zemalja, ambasada Švedske u Crnoj Gori i naravno naše institucije gore s kojima radimo Festival Novog Balkanskog filma i Justin Teatr produkcija, to su već neke naše male produkcije koje nam gore pomažu. Eto, važni ljudi. Hvala vam. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. Poštovani gledaoci, u proteklih 35 minuta sa nama su bili predstavnici petog međunarodnog filmskog festivala Forteca koji se održava u Perastu, Jelena Ivanišević-Paunović, poznata pod umjetničkim imenom Jelena Mila i Aleksa Petrović, PR festivala. Hvala na pažnji i prijetan dan.